Gradonačelnik Subotice Jene Maglaj i član gradskog veća zadužen za obrazovanje Blaško Stantić prisustvovali su svečanom obeležavanju školske slave koju po imenu velikog srpskog prosvetitelja Svetog Save nosi osnovna škola u Aleksandrovu koju pohađa 585 učenika u 28 odeljenja i isturenog odeljenja na Bikovu za učenike od prvog do četvrtog razreda. Ja bih se na početku zahvalio direktorici školi na pozvanju na školsku slavu. Mislim da smo učestvovali na jednom veoma lepom programu gde su deca predstavili na neki način svoje znanje. Ono što je bitno da su tu bili i roditelji, zajedno smo poslali školsku slavu i nadam se da će na neki način ova tradicija ostati. Isto tako smo imali na neki način jednu vrstu radnog razgovora vezano za stanje ove školi. Mislim da ćemo morati kao ova klasa kao malo potrebno podrediti zbog toga da se ova situacija popravi. Pa mi svake godine posebno dočekujemo ovaj dan. To je prilika da se setimo svih naših uspeha, dece koja su ostvarila rezultate i sad će dobiti i diplome i pohvalnice za to što su učinili, što su čak razglasili ime Svetog Save šire od Aleksandrova. Što dalje sve više ima takve dece i mi smo ponosni na njih što se trude i što napreduju, a ponosni smo što imaju takve roditelje koji tako nadahnjuju. Očekivanja su nam da i dalje napredujemo, da deca uče, da mi rastemo zajedno s njima, da pokušamo stvoriti jedan bolji svet koji će oni stvarati, a mi ćemo im pomoći da to